Marko, uvek posle pobjede nekako se atmosfera napravi dobrom, hajde da tako kažem, i možda se više, sa više elana radi. Naravno, ovo je bila pobjeda protiv tada prvoplasirane ekipe, što je dalo dodatnu vrednost i ja mislim da ste još jednom poslali Srbiji poruku da je prava šteta što se tako krenulo da je Pirot u mesto u samom vrhu. Tako je, kao što smo pričali mnogo puta da je Pirot u mesto u samom vrhu, tako smo i sad odigrali jednu kvalitetnu utakmicu protiv Aleksinca, da smo dokazali pre svega nama i pirotskoj publici da možemo da igramo sa svakim. To je najbitnije zbog samopouzdanja. Mi smo znali i verovali u sebe, sad veruju svi da možemo da igramo sa svakim. Tako je i ova sledeća utakmica što dolazi. Ne znam, ti analiziraš sigurno ovo na domaćem terenu, ne bih rekao da je samo publika tu, mada jeste značajan faktor. Šta je to što stegnete momke da na strani ponekada odigraju ispod svog nivoa, neću da kažem slabo? Sigurno je domaći teren velika prednost u ovom rangu takmičenja. Ima dosta ekipa koje vrlo dobro igraju kod kuće. Znači, tako i mi kod kuće igramo fenomenalno. Igramo mi dobro u gostima, imali smo par kikseva sa slabom igrom, gde smo imali tada i objektivne neke i subjektivne probleme sa povredama, sa menjanjem hale i takvih stvari. Ali kažem, znači, stegli smo zube i pokazali stvarno da možemo da igramo, znači, sa svakim na svakom terenu. Tako, evo, pobedili smo i u ovoj sezoni smo pobedili Zdravlje u Leskovcu, to je mi jedini poraz u Leskovcu od tog trenutka bio. Posle toga su izgubili još jednu, ali kažem, kvalitetne ekipe i sa kvalitetnim ekipama možemo da igramo i na gostujućem terenu, to je sigurno. Ali još jedna stvar, svi ti rezultati, sve te utakmice pokazuju da su nijanse u kvalitetu i da su sve ekipe dobre. Tako, sve ekipe su dobre. To je najveća zanimljivost u ovoj drugoj ligi. Da kad ideš kod poslednjeg na gostujući teren ili poslednji kad ti dolazi kod tebe, ne može... Skoro nije bilo tako. Nije skoro bilo, ne možete da upišete bodove nigde, to je sigurno. Tako ni u Velikoj Plani, znamo kako smo mi počeli u Velikoj Plani, da smo oni vodili 10 razlike, pa smo morali dobro da se oznojimo i dobro da zaslužimo tu pobedu da pobedimo. Videli smo u Vrbasu da smo izgubili, evo na primjer i Smederevska Palanka izgubila u Vrbasu. Ekipa koja je selektirana da bude u višem rangu, da kažem, da napadne više rangu. Tako su startovali. Tako su startovali, tako su igrali. Trenutno su na trećoj poziciji, možda im je najveći kiks u Vrbasu. I mi smo isto izgubili u Vrbasu. Svaka ekipa mora da se dobro izanalizira i dobro se pripremi svaki protivnik, to je sigurno. Kako ćemo ovog vikenda? Ovog vikenda, da kažem, baš teška ekipa za scouting je ekipa Smederevske Palanke, gde imaju dosta igrača u rosteru, ne bi po imenice, jer svako u njihovom rosteru zaslužuje, kažem, da su selektirani da budu prve dve ekipe, imaju nekoliko kikseva, pa zaostaju za drugoplasiranom ekipom, da kažem, odnosno za prvom i drugom ekipom, zaostaju dve pobede, tako da nisu još ispunili cilj i sigurno su silno motivisani da nas pobede kod njih tamo. Znamo da je prva utakmica ovde završena na 1-3 poena za njih, gde smo dobro igrali, gde je utakmica odigrana na veliki broj posjeda, gde su veliki procenti šuteva bili. Znači, sigurno moramo da pokažemo još jedan put karakter kao protiv ekipe Aleksinca, da odigramo jednu kvalitetnu odbranu sa dosta kontakta, da bi izdržali tamo i što duže i da bi izdržali u egalu i sigurno da na kraju provalimo utakmicu našeg korisnika. Prva grupa je završila, ovo su sad ovi visoki. Tako je, prva grupa je završila trening, standardni ritam trening imamo, svi smo spremni za ovu utakmicu, što je najbitnije, da odigramo sa njima, jer znamo dakle nam prete opasnosti, svaki igrač što je na terenu ima svoju ulogu, tako da treba, ako svako odgovori svoje ulozi, onda možemo sigurno i do pobjede. Svi su spremni? Svi su spremni, da.